Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Farminga 2022 male mašine. Sad se razmišljam da li da uzmem 540 ili da uzmem 39-ku, stvarno ne znam šta da radim. Malo mi je sad frka da to izaberem šta ću. Ali 558 mi se vozi, ali ne bude 540 ovog puta kačimo. Sjelicu za krompir. Znači, red bi bio da malo i to radimo. Da nešto posejemo. Pa ja rekao ajde da malo krompira posejemo, to ne bi bilo loše. Pa ćemo da vidimo nešto kasnije još da radimo. Za sada ćemo krompir da posejemo. To mi je došlo nekako da radim. Sad u koju ću njivu ne znam. Da li da idemo onu tamo. U onu što smo prvo radili. Sad ćemo da vidimo, iskreno nemam pojma. Kupio sam seme tamo. Da li ovo što sam ja napravio njivu ili ovo odem drugu ili tamo gdje smo frezirali. Ono tamo gdje smo frezirali ne bi tamo loše bilo da to odradimo. Tako da najvjerojatnije ćemo tamo i to da odradimo. Ajmo polako da vidimo kakva je situacija, šta da radim. 40-ku sam zategao, ide lepo. Dobar traktor, baš lep traktorčić. Imamo ove sejalice, znači nisu loše. Taman da kažemo širina traktora. To je to. Sad da vidimo šta da radimo. Ovdje možda ne bi bilo loše, gdje mi je ona njiva? Ne treba im puno velika, razumijem, baš njiva za krompir, taman je ta. Ova ovdje nije loša, ali ne znam, vidite, tek je porana. Kupim, rekao, ali neću. Ovo što smo mi pripremili, nju ćemo da odradimo časkom i to je to. Tu će nam biti krompir i to je to, kraj priče. A trebalo bi neko na nekih epizoda da počnemo da radimo neke stvari vamo kući. Znači da malo nešto uređujemo i da kupimo krave, to bi trebali da uradimo. Jednu turu da bacimo krava, znači da kupimo. Kupit ćemo par komada, da započnemo i to. To ne bi bilo loše da počnemo. Ajde vidimo, ovdje ćemo da napunimo seme. Koliko je tu stalo? 180 kila, jebem ti. A nismo nešto mnogo baš ne stavili. Mislim ne može da stane više. Ali dobro, šta je, tu je. Koliko može, stalo je. Ajde vidimo kako će to da radi. Kako radi zapravo ova mašina, da li to dobro seje. Trebalo bi da je to dobro. Odlično. Idemo tamo. Ne znam da li da... Trebao sam možda da bacim đubre, nema veze, bacit ću poslije, šta? Nema veze, može to i posle. Mislim, valjalo je pre, ali ajde. Iskreno sam zaboravio to, malo sam se bavio šumom više, tako da... Dobro. Tu smo napokon. Ovo je isfrezirano, lepo, odrađeno, super. Hajdemo kako ovo radi. Odlično. I što volim kao ovako lepo ostaje, gledajte kako je dobro. Ubacio li krompiriće, ubacio, dobro, odlično. Odlično, lepo radi mašinica, gledajte ovo, vrh. 40 samo bije. Kako ovo lepo pravo ostaje, baš dobro, odlično, prva liga. Znači, udaramo setvu krompira. Ovo je nešto, šta je ovo, da li je ovo češko nešto ili rusko, lupiću, nemam pojma, Zabronion. Možda je rusko, možda je... Ko znam. To je što je, šta će. Lepo ovo ide, mnogo bolje nego freziranje. Freziranje, znači, ja sam se ubio dok sam ovo frezirao ljudima, znači to je bilo nevjerovatno teško i dugo. Ali dobro, šta ćeš. Kako je. Malo duži proces, ali dobro. Ovo ipak ima neke širine, razumijete. Tako da Biće krompirića. Joj kako se brzo prazni, jeben ti život. Morat ćemo da dopunjamo. Znači nekoliko puta. Da li će imati za 3 reda, jebote. Kako da idem. Pošto malo baca više mogu ovako uda. Nije da je problem, nego valjalo je da sam dotjerao to ovdje. Barem 2 palete. Pošto ovo jebika. Ovo će se isprazni.
vrlo brzo. Mogu vam reći. Poprilično brzo. Još jako malo preskočim, ali dobro. Hoću da uhvatim ako jednu lepu fotku. Volim da slikam ovo. Baš volim da slikam, ali ništa ne izbacujem, da. Dobro. Zapratite u opisu videa moj Instagram profil i TikTok. Tamo ponekad nešto izbacim, neku sliku dobru. Kad se nađe neka baš dobra, ja izbacim i tako. Možete pogledati ako vas zanima. Tamo možete poslati bilo kakvu poruku na koju ću vam sigurno odgovoriti. Trenutno ne odgovaram na sve komentare, ali ako nekad bude nešto veći broj bilo vas, da znate, tamo ćete predobiti odgovor. Bližimo se 300 pratilaca, to je jako lepo. I jedva čekam da to dođe do nekog broja, barem 1000, da možemo da započnemo serijal poput ocjenjivanja vaših traktora. To neće biti loše, to jedva čekam. Iskreno da vam kažem, znači da mi vi šaljete slike vaših traktora i da ih ja komentarišem i gledam, to ne bi bilo loše, to je baš meni bio jedan od najmiljenijih serijala, jer na primjer ako znate ovi, da kažemo po znacima navoda, youtuberi što snimaju tako neke klipove, nestade mi semena, jebem ti. Što snimaju fora klipove kao ocjenjivanje setupa, razumete. To su ljudi koji se bave tako nekim stvarima. Ja, na primjer, jedno što mogu da ocjenjujem su vaše mašine i to. Sada ja snimim video da, vaš setup kompjutera i to stvarno nema nikakvog smisla, bukvalno. Jedno ovako, na primjer, traktore može. I rekao sam da bi mogao da odradimo jedan video da na oglasima gledamo traktore, šta ima od traktora, da komentarišemo tako te neke stvari. Jer ja baš ja bukvalno jednom semično pregledam po oglasima šta ima od traktora. Ovuda, što kažu u Srbiji, to, od ovih naših i to, nažalost, izumiru pojedine mašine, ali dobro, šta da se radi. Evo ga seme ovdje, jelo realno da sam zapeo ovdje, ja sam zagledao ovamo nešto, ali dobro. Dopunimo, kako džakovi nestaju, dobro. Dopunili smo još jedan krug. Znači morat ćemo dopunjamo još barem 3 puta. Ovo je drugi put, znači smo napunili. Sigurno još 3 puta. Znači još jedno 3 puta, zato što mi secno igra jebote. Šta se ovo dešava, neki frame dropovi, ludilo. Šta da radimo? Nešto baguje. Ali dobro, idemo mi da nastavimo setvu gdje smo stali. Da vidimo, valjalo bi da sam otjerao to ovdje na nekoj prikolici i to, ali dobro. Šta da radimo, možda prođemo se još dva dopunjanja. Nije bitno šta. Odradit ćemo to kako treba, to je bitno. Bacit ću đubrivo i kad bude prvi stepen poraslo, onda ćemo da malo poprskamo onako protiv zlatice i to je to. Nema tu nekog rada, Bog zna, oko krompira. Možda treba malo ako bude malo trave da se prođe, ali vidjet ćemo. Tako da to će biti to. Što se tiče njega, poslije ćemo vadimo i bit će neka količina veća jebiga, bit će par prikolica sigurno. Krompir rađa dobro. Tako da bit će ga valjda, jel tako? Vidite, gorena šuma mi je zanimljiva. Baš mi je zanimljiva vjerojatno ćemo da jednom kupim mašinu, da rentam mašinu na jedan dan. Ono što seče šumu, znači da osjećemo veću, baš bukvalno cijelu šumu da posječem. I da onda uzmem neki utovarivač sa prednjom kašikom i onim, da kažem, vilama za drvo. Ono što hvata na ruka i da tovarimo i da vučemo, da napravimo kući, hoću kući da napravim kao neko fora stovarište drva, da napravimo dosta drva, pa ćemo onda da uzmemo, da napravimo strugaru, pa ćemo nešto u strugaru, nešto ćemo da meljemo, nešto ćemo da ovako, znači to mi je neki plan, sad vidjet ćemo gdje ćemo i kako ćemo to uspjeti da odradimo, da li će to biti moguće, ne bi bilo loše.
Vidite kako lete ove ptice, ja sad uzem da udarim ovako na monitor, rekao neka mušica, šta je ovo, gledajte ovo. Kako lepo stoji 540 ovo sa ovim sejalicama, baš je dobro. Baš je dobro, nema šta. Bacili smo drugi red, da li ćemo imati dovoljno da otteramo do tamo još jednom. To ćemo da vidimo. Mislim, trebalo bi da hoće. Trebalo bi da hoće. U buduće ću ja da pripremim da doteram seme na prikolici, tako da znam da li će da nam misli ili hoće. Imaće. Imaće tu krompira. Dovoljno. Znači još jedno dopunjanje, da pogledam koliko će to da... Pa dobro, neku lepu površinu smo ju radili. Nismo još pola, ali to je to. Nestaje, jao, brate. Nestalo čini mi se sad pre nego što je nestalo malo pre. Ali ajde da vidimo, da dopunimo ponovo. Da li će imati dovoljno jedna paleta? Paleta je 1050 kila. A ja sam potrošio do sada 360. I još 360, to je 720. Pa dobro, imat će. Možda. Možda hoće, možda neće, vidjet ćemo. Ajmo mi da dopunimo još jednu turu pa ćemo da vidimo. Evo, napunili smo ponovo. I ajde sad ovako ćemo, nećemo nastaviti tamo gdje mi je nestalo, već idemo ovdje. Da nastavimo tu. Spičemo red tamo, red vamo i ono što nam ostane imat će da završimo tamo. Mislim da ima 2,5 reda otprilike. Da za 2,5 reda ima ovdje, pogledaj kako ovdje baca treću jebote. Nisam ja ovo lepo, ne idem ja lepo kako treba da idem. Mnogo više ovo može da uhvati. Ide ovako po dve ove, ali može treća, vidite ima 3. Ali nije lepo da kažemo odrađeno što se tiče u modu, ali dobro. Polako. Baš nestaje brzo, čovječe, baš brzo ide ovo. Sad ćemo imamo da spičemo ovamo u drugi red, da pokušam da odmakne malo da ide 3. Jer sam skonto da ne idem baš dovoljno. Vidite, mogu još levo da idem da hvata 3, ali dobro, nema već šta će. Polako, pa kako urad, kako bude. Nigdje ne žurimo. Ovo ovdje je odrađeno, šta je ovo? Čete, nisam ovo ovdje možda ovdje ili tako nešto, tako bi trebalo da jeste. Čim je ograđeno, baš ćemo da vidimo to. Zamišljao sam kupim volam, stvarno vam kažem, ali ne znam da li da to radim. I bi i ne bi. Verujem da je dobro, sigurno jeste, ali stvarno razmišljam da li da bacim pare da kupim. Pošto bi baš bi bilo cool, nema šta. Bilo bi to super, ali dobro. Evo, ja sam uhvatio 3. Sad mi ide dobro. Sad baš hvatam onoliko koliko treba da idem. Znači 3 reda. Mada ovo je dvoredna, kad pogledate. Ovo je dvoredna. Imaju samo 2 ova lanca što izvlače. Kao elevatori, mali. Koji vuču ovo. Odnosno krompir koji vuču, znači jebi ga trebalo bi da to bude 2 reda. Ali 2 i tako reći radi. Ali dobro. Da li će imati do kraja, šta mislite, a? Imalo, nemalo, ja vraćati više neću, znači, ali mislim da će da ima. Definitivno će da ima, malo sutra, ništa, ovaj ćošak neće biti urađen. Znači, neće da me zajebava, znači ne može da izdrži 2,5 reda, jebote. Idemo da punimo 4. put, jel tako? 3. put idemo od 1, ali ukupno 4 će biti. Ajmo da napunimo sad još jednom. Evo, napunili smo ponovo, znači idemo da obiđemo još 2 reda, 2,5 reda koliko god bude moglo. Pa ćemo da vidimo da li će nam biti dovoljno još jedno punjenje ili će morati još 2. Da li ćemo imati dovoljno semena ili ne. Ali ja mislim da nećemo imati dovoljno, tako da ajde da vidimo. Morate priznati da je baš dobro što smo ovu njivu odabrali. Jer da smo bilo koju drugu, mali bi da vozimo, da punimo i tekako. Morali bi da dovučemo seme. Rekao sam da još jednom dopunjamo, morat ćemo dopunjamo još, boga mi čak i 3 puta. 2-3 puta.
Zato što ovo baš sporo ide, mislim brzo se troši, sporo odrađujemo, tako da morat ćemo da dokupimo vjerojatno još i jednu, znači još i jednu ovu paletu semena. Sad šta sam htio da vam kažem, ako gledamo cijene ovdje u farmingu, znači 950 eura košta jedna paleta od 1050 kg semena. Mi ćemo potrošiti znači sigurno tonu i po. Znači nekih kažemo 1500 eura ajde. Znači 1500 eura seme. Koliko ćemo potrošiti za prskanje i za đubrivo i koliko ćemo potrošiti za gorivo. Mislim gorivo je najminimalnija ovdje stavka od svega, ali jebiga i to se troši. I koliko ćemo potrošiti vremena i svega, da li se isplati da krompir radimo. Krompir nije isplativ, ali ima ga na količini, kada pričamo opet ovdje u farmingu, tako da vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo, koliko ćemo zaraditi para od krompira. Da li ćemo ga raditi ili ne. Znači, ako ima neka dobra zarada, kupit ćemo napredniju sejalicu veću, sa većim traktorom ćemo vući i radit ćemo veću površinu krompira. Ali opet kažem, šta god da radite, samo je bitna količina. Ne može se isplati na ovoj njivi ništa. Znači to je ono, ovaj serijal malih mašina, to je sve igra. Znači ovo je bukvalno samo simulacija i igranje i uživanje. Tu ne može se igra, da kažemo, na neki realan način. Može, ali nije to to. Ne može zaraditi vi ovdje lupan 200.000 eura ovako. Dok tamo da smo većim mašinama i veće površine, veći kombajni, tu lagano možda radimo neku paru. Ali ovdje, vidjeli ste sami koliko smo dugo proveli vremena da natovarimo prikolicu drva. Dobro, jesam ja malo nespretan sa time, ali utovar, transport, sama ta drva, što smo platili šumu koliko 100.000 eura, desetina, kako već, nebitno. Kad prodavamo onu prikolicu za 4.000, šta mi imamo? Ništa. Znači, i to se ne isplati baš puno. Ali dobro, šta ćemo da radimo, tako i kako je. Zato kažem da vidimo šta nam je najisplativije. Da li imamo račun da radimo krompir neku veću površinu. Mi ćemo raditi ako bude moglo. Tako da eto. Vi mi pišite šta vi mislite da je najisplativije da radimo u malim mašinama. Da možemo da zaradimo neke pare. Vidite, meni je realno, da vam pokažem, ponestalo para. 25.000 eura imam. A treba da uložim jedno 100.000 eura kući. Znači ja mogu podijem kredit naravno, ali treba da vratimo kredit. To je bitno. Sad sa čime da najbolje zaradimo pare. Razmišljao sam i da meljemo drva. To isto nije skupo, ali tu ima količine. Kupimo neku veću prikolicu da sa Fiatom vučemo. Ili menjat ćemo ovaj 106 za 136 vjerovatno, pa ćemo sa njim da vučemo na primjer. Da vidimo koliko će nam se to isplatiti. Koliko nam treba, znači jednu prikolicu, koliko vremena nam, ajde izračunat ćemo vreme. Jednostavno, koliko nam vremena treba da napunimo prikolicu sa time i koliko para dobijemo od jedne te prikolice koju budemo kupili, a imam u planu da kupim, da vam pokažem ovu, jebote je sada teška, ali na primjer nju, sad jebika. 30 tona staje u nju, koliko ćemo dobiti od toga, nevjerojatno nekih 15.000 eura. Sad ćemo da izračunamo, čekajte. Sad ćemo i to da izračunamo, nije to problem. Koliko nam ostaje, znači, ovo je ovo put po redu jebote. Da li bi 5. Ja se iskreno malo i gubim. Ne znam koliko smo puta dopunjali više, jer sam baš puno puta išao. Ali kontam da ne znam tačno, nije bitno, imat ćemo za još možda pola sejalice, da li da dokupljujemo semena ili da šta da radi, nemam pojma. Neće imati dovoljno definitivno ovo. Ono tamo što je ostalo ovim džakovima, to možda imamo za, pa jebi ga, jedan red maksimalno, nema šta. A ovdje ćemo da spičemo još 2 reda i treba će nam još, treba će još. Pošteno će trebati. Idemo ovako pa koliko bude, šta će? Koliko bude, bit će. Cijepamo ga ovako.
Dok dovršimo ovu ovdje, nećemo imati dovoljno za cijelu drugu. Ćemo mi prvo cijelu drugu, pa ćemo šta ostane ovdje da dokrpimo malo i opet odemo natovarimo jednu turu i vidjet ćemo, ne znam, ni ja. Nisam pametan, stvarno. Šta da radimo? Ali ono. Ovako dobro se je, ovo se ipak dvije, dobro sam ja rekao, dvije. To je ovdje sad ovako 3, vidite. Doduše ne, ovo je izbočine u sredini, ne znam, nije jebote, dvije. Dvobrazno je, definitivno. Mislim, za toliko znam, jebi ga, pošteno da bude, toliko znam. To mi nije problem. Vidite ovo, znači ovo, kada spustimo, počinje da radi. Znači, ovi točkovi sa strane okreću i vrte ove lance, odnosno elevatorčiće male. Tako da, eto. Sad ću da vam kažem na stvar. Imamo još malo ovdje da završimo. To će da završim, da ne bi ovo dužili puno, pošto vas je vjerojatno smorilo ovo. U sljedećoj epizodi planiram, ako budem mogao da počnem da radim tamo, da spremam kod farme kući nešto, da spremamo plac neki, da tu dovlačimo drva. Pa ćemo da vidimo da tu dovlačimo drva. To mi je palo sad na pamet, ako mi vjerujete, dok sam ovo snimao. Znači, da tu dovlačimo drva, napravimo stovarište i da tu meljemo drva. Pa da probamo to da radimo. Da nam to bude neki biznis od koja ćemo zarađivati neke pare. Eto. Pare za mašinu nemam, ali ćemo uložiti prvo pare u plac i da dovučemo drva, pa ćemo vidjeti. Šta budemo mogli, tako ćemo i raditi. Biće tu malo kredita, malo ovo, malo ono i to je to. Tako da, ukoliko se vama svidjela ova epizoda, ostavite like, prijavite se na kanal, idemo do 300, znači još malo nam fali. Pa ćemo poslije još laganije ići na 400-500, ali tako. Hvala vam svima na podršci i na komentarisanjima, odnosno na komentarima na klipovima. Što znači da se eto zanimate za ovo i jako mi je drago, pa ćemo shodno tome nastaviti dalje. A do tada, eto, od mene veliki pozdrav. Uživajte, pa se vidimo u nekom od narednih epizoda. Ćao!